Jao, Atila, divno. Pa zato što hoću da popričamo, usamljenost ume da bude veoma teška. S godinama deca vas napuste, osnuju svoje porodice, tako to ide. Često utehu pronalazimo u kućnim ljubimcima i u njihovom društvu i ljubavi zaboravljamo da nam u stvari neko nedostaje. Žive u profesorskoj koloniji u Beogradu, a nisu profesori. Dara Ružić je penzionerka, nekada poznata pevačica narodnih pesama. Otkako se razvela, živi sama, a nije sama. Treba čovek da radi na sebi, da nalazi nešto što je vrlo važno, znači da nađe način ili želju da učestvuje i dalje u ovom vremenu životu do kraja. A to je ono što čoveka čini i podmlađuje i ozdravljuje. U Darinom životu posebno mesto zauzima Lola, kojeg je pre 4 godine upoznala u jednom selu na domak Beograda. Bio je povređen i preko glave i noga mu je bila povređena. Bila mi je žal, pustila sam ga da uđe u dvorište, da mu pomognem, da vidim još kakva je povreda. I naravno donela sam ga u Beograd, da moja drugarica da ga pregleda. Ona ga je pregledala, kaže vidjet ćemo do sutra kako. On je sutra bio dobro i ponašao se lepo. Tako je počeo Lolin život u profesorskoj koloniji. Danas ima oko 7 godina i neverovatna je maza. A Dara i inače obožava životinje. Aj kako ne, pa i oni su živi i oni žele nečiju ljubav i nečiju pažnju. Ne traže mnogo, dovoljno je, eto, lepo ga pomilovati, dati mu lep ono što jedemo i mi mogu i oni, ako čovek ima uslova da mu pruži nešto više. Tu ljubav Darin prijatelj Lola i tekako uzvraća. Čak nekad pomislim, Bože, ova ljubav je bezuslovna. On nas voli svim svojim bićem, znači raspolažem sa njim, a u suštini ta ljubav je njegova bezgranična. Znači ja ne bi mogla da ga ni pustim da negde ode, ne bi mogla ni da mu nešto učinim loše. Znači, lepo se slažemo.